ili bilo šta što u ovoj zadruzi može da se plati, kao što smo imali slike, materijal i to, da uradim bilo šta, samo da dođem, zato što budžet nam neće biti dosta da se odreknem, da bi, na primjer, Sanja, koja mi je draga osoba, ne bi ispaštala. I ovo samo da znate da stvarno nije hir sa njene strane, nije uopšte u pitanju ulepšavanja, samo je htjela da skine svoju kosu koja se plaće, to skidanje 6.000 dinara, da ne bi imalo pečate, i ti si vidio ovolike pečate ima ovakve ovde, tako da, eto, ja samo molim zadrugu, nek mi se drvo javi, pa da, eto, probam da porazgovaram bilo kako da izađu u susret što se tiče toga i tog novca. Eto. Polako, dobro jutro svim gledalcima, dobro jutro mojoj porodici. Evo, ja bih samo iskoristila priliku, ako mogu da se obratim produkciji i svojim roditeljima. Ja sam se danas našla u čudu. Znači, ja zaista ne znam šta da radim iz razloga što sam ja navikla da tamo u onim realitima smo imali cigarete, to zna se i hranu. Nismo raspoređivali sami novcem kako ćemo i šta da kupimo. Ovde dobijamo, ja uvek dobijam najveći budžet. Međutim, dok kupiš ovo, ono meni mnogo što šta treba iz razloga što sam trudna. Ja slatkiša napolju veoma malo jedem. Sada moram da jedem. Znam i da ću da se ugojim. I mama mi je rekla kada smo imali privatni poziv da ne jedem, ali ne mogu. Takođe, znači, sva što sam morala da kupim, to jeste dala sam neni 6.000, od kojih mi je samo za 3.000 kupila, jer sam pre toga zamolila da idem u prodavnicu, jer znam tačno šta mi treba. Međutim, ona je rekla da će ići i da će mi kupiti sve po spisku. Ja sam napravila spisak i izračunala da sve to košta 6.000. Međutim, ona je meni donela za 3.000 ukupno, samo za mene hranu, a ostalo je bila tu i Viktorina i Miličina hrana, da mi na kraju rekla da su i 5.000 više naplatili u prodavnici. Ja tu hranu... Ne, Viktorija, ne, izvini. Viktorija nije dala novac, ili tako? Tanja, ja... Dobro, nebitno. Pomešala sam je sa Tanjom, da. Tanja, ja, Nena, ti. Ti si dala? 6.000. 6.200. Da, od toga 2.000 za cigarete. Da. A za ostale potrepštine ti je to nešto što jeste. Ja imam račun i ja sam ti rekla, ako hoćeš, možemo da obračunimo koliko te nešto košta. Ja samo kažem šta je... Šta se desilo? Sada se ja obraćam produkciji mojim roditeljima, vas ne želim da slušam. Znači, ona je meni donela cigarete i za još 1.000 dinara slatkiše. Ostalo što sam napisala, apsolutno mi ništa nije kupila, a rekla je da je sposobna. Računam sve i sokove, jednu čokoladu, jedan klip, si jedan smok i nebitno, neću sada u sitnice da zalazim. Znači, ona je došla i videla da je hrana za 1.000 dinara kod mog kreveta što sam odvojila za sebe. Ja ništa od te hrane nisam jela, osim dva puta one pečene pašteticu, rerni i jogurt. Znači, to sam jela. Nešto mi vi niste dali, nego sama nisam želila da jedem. I rekla sam joj da sračunamo šta je sve to, da svako svoje podeli, pošto smo videli, neki su se bunili da neće hranu da dele. Međutim, kada je došlo vreme da se izračuna, ona je spojila račune i rekla da su joj u prodavnici zeznuli, ako moram tako da se izrazim, za 5.000. Što ja čisto sumnjam. Kao ovo je psihološka igra, produkcija mi je rekla. Ja uopšte u to ne verujem i ne želim da verujem u to, ali ništa nisam dobila. Ja sam danas ostala bez cigareta. Mama zna kako se ja osjećam kada mene uhvati napad panike. Znači, imam klaustrofobiju, strah od zatvorenog prostora kad sam sama u jednom prostoru. I kad nešto nemam, znači cigarete, pušač sam, sada sam u drugom stanju. Evo, ako mogu nekako da zamolim drvo ili produkciju ili ne znam kome više da se obratim, nemam svojom krivicom jer sam delila sa svima. Znam kako je to kad si pušača, nemaš cigarete, došla Marijana, nije imala budžet, što je opravdano. Nadeždi su ukrali. Znači, ja sam 3,5 pakle podelila sigurno, evo mogu da kažu ljudi kojima sam davala cigarete. Međutim, ja sam, jer zato što ja kad imam, ne umem da kažem ne ili ne mogu da ti dam. Ja imam novac da kupim, Saška nema više za prodaju ni ona. Evo da se obratim produkciji, drvetu, to je sve nebitno. Pogrešila sam, dala sam 6.000, trebala sam da se konstatujem ovde sa ljudima starijim, mogao je neko da mi kaže da dam 2-3 hiljade i da napišem najosnovnije, da bi sledeći put možda ja otišla u prodavnicu. Nema veze, ne žalim. Neću da se sada ponašam kao neka prostakuša i da tražim novac i da ispitujem. Nema šanse da se ispravi kriva Drina Nitiće. To je nebitno, ali evo ja da zamolim drvo, pošto mi se ne javlja tamo i produkciju. I moje roditelje pre svega, pošto ja imam nešto drugačije, kao što svi imate svoj uslov, da znaju kako je.
Znači, ja ne smem, ja sam dobila ospice po nogama, po rukama, ja sam do 7 ujutru nisam spavala, evo Marijana zna. Znači, ne daj Bože da me uhvati napad panike, jer je to strašno. Znači, to je strašno stanje, to nikome ne bih poželjela. Završit ću na psihijatriji, daleko bilo. Znači, ja imam strah kada sam sama u jednom prostoru zatvorena i za cigarete. Znači, to je napad panike. Eto, ako mogu drvo da zamolim, bilo što da uradim, bilo kakav zadatak mogu da uradim, ne znam... U mnogo neprijatnoj situaciji se osjećam zato što nikada nisam došla u situaciju da molim nekog za nešto, jer nikada mi se nije događalo da sama kupujem. Jeste, naravno, napolje u spoljnom svetu, koliko imam, toliko trošim, to je normalno. Ali ovde je zaista malo za mene, bar 3-4 hiljade koliko se dobija sad nam je smanjen budžet, jer računajući 10 pakli, cigareta, voće, meni apsolutno ništa ne ostaje. Sokovi, da, što je obavezno, to nije moj hir. Ja bih mogla bez svega toga da nisam trudna i kad nisam trudna održavam liniju. I mleko, jaja, zna se sve apsolutno šta treba za celu nedelju. Tako da, ja sigurno ne volim što jedem slatkiša, ne volim da pijem sokovi u abnormalnim količinama, ne volim da se ugojim, ali samo drugo stanje je drugo stanje. To nije nikakvo moje opravdanje i ne vadim se i ne tražim ništa. Veći budžet od bilo koga ovde dobijam najveći, to je okej. Ja sam znala pravila kada sam ušla ovde, sve mi je rečeno, ali evo da zamolim još jednom drvo, bilo šta ako može da me pozove, bilo kakav zadatak mogu da uradim, naravno što je u mom domenu, ne može neko, naravno da me, ako mi neko kaže skini se gola i igraj lupam, to je normalan, to je jedan od primjera, to mi niko neće ni reći. Ali šta ja mogu da uradim, ja ću da uradim bilo kakav zadatak da ispunim, da dobijem pakalicu cigareta, jer mi je sinoć Bane rekao da su mnogi tako dobijali, evo ja se nudim, jer ne daj Bože da upadnem u to afektivno stanje, to je psihički problem, to je nikotinska kriza, to je psihički problem, napad panike, znači ne dao mi Bog, pogotovo sada kada sam u drugom stanju. Eto, produkcijo, čuli ste me. Ne znam ni što sam se mami obraćala, šta može mama da mi pomogne ovde, nego ja, zato što sam mnogo vezana za roditelje, pa im se uvek obraćam. Znači, produkcijo, kao Boga vas molim, bilo šta, samo da dobijem jednu kutiju cigareta i od sada ću znati da raspodelim i neću više dovoditi sebe u situaciju da dajem drugima da ja ostanem bez cigareta, jer sam pušač i nadam se da će da me razumeju, toliko. Pozdravi ih onda. Koga? Roditelji. Pa jesam. Da jao ljudi, da mami mi je danas rođena. Hvala ti Filipe puno. Da, htjela sam sinoć posle 12. Jel 28. danas? Jao Bože, baš lep poklon za rođendan od ranog jutra. Mamice, srećan ti rođendan, da si živa i zdrava 100 godina, sve želje da ti se ispune. Nemoj da plačeš. Volim te najviše na svetu, žao mi je što već 3 godine nismo zajedno, kad god je tvoj rođendan, ali ja sam znala da ulazim ovde. Što se smeješ ti? Kako 3 godine? Zato što sam u realitijima, čoveče. Kad 3 puta je u realitiju bila kada je moj rođendan bio. Eto, to je to. I 3 svoja rođendana u realitiju slavim. 3 godine, svaki put u realitiju. Mama, ja sam znala da ulazim ovde, ja sam ti novac ostavila u mojoj sobi, vidjet ćeš u kutici, u onom roze srcu, da, onoj. Tu sam ti ostavila, znači uzmi taj novac, to je za tebe da kupiš nešto od sebe što ti voliš, jer nisam imala vremena i mislim da će to više obradovati. Volim te najviše na svetu i jedva čekam da se vidimo i da opet budemo zajedno. Eto, koliko, znači ja sam još inače htjela da čestitam rođendan, uzbuđena sam. Hvala ti puno, Filipe, što si me podsjetio. Volim te najviše na svetu, šta drugo da kažem? Hoćeš neko nešto? Ma ništa.